Evo da se ne bi ponavljali na svakoj sednici kada je u pitanju obaveštenje sekretara o izricanju kazni, ovde imamo, istine radi, jednu novinu. Nije novina nešto što bi bilo pozitivno, ali u svakom slučaju ovde imamo primere gde se izriče kazna poslaniku od strane predsedavajuće kada mi u stenogramu ne vidimo zbog čega je izrečena ta kazna. Jednostavno ne može da se utvrdi zbog čega se izriče ta kazna, jer niti ima tonskog, niti vizuelnog. A ne možemo ni da pročitamo. I onda je to veoma, veoma čudno. Imamo primer gde, kao jedna od novina, gde poslanik javlja se po povredi poslovnika, navodi član koji je povređen i koji je povod njegovog javljanja, i predsedavajući odmah izriče meru. Dalje se ne čuje ništa. Nema nikakvog govora, nema ništa, nema nikakvog zapisa tu. Ono što nas srpske radikale jednostavno zbunjuje posle ovoliko dugog iskustva i sa ovim sazivom, da li ima kraj ovome? Da li uopšte postoji kraj ovome? Dokle će ta samovolja predsedavajućeg ili predsednika Skupštine da bude nešto o čemu ćemo mi da raspravljamo i da bude nešto u žiži interesovanja ne samo nas poslanika, nego i čitave javnosti. Mi vidimo da pojedine mere opomena koje se izriču, izriču se iz nama nepoznatih razloga, potpuno iracionalno, iz ličnih nekih pobuda izriču se mere opomena. Tako da imamo primer kada se javi Nemanja Šarović, u zavisnosti ko presedava, to su neki, ne treba kriti, to su neki neraščišćeni računi ili dugovi od strane onih koji su napustili Srpsku radikalnu stranku i bukvalno iskaljuju to sve na Nemanji Šaroviću. Čovek reklamira povredu poslovnika, kaže predsedavajuća Marsiću član 103, ovaj odmah spreman kao zapeta puška, izriče meru. Kad ga ovaj pita zbog čega je izrečena mera, ovaj valjda da bi dobio na važnosti ili da bi to dobilo na težini, odmah drugu meru. I to, ako znaje određeni broj poslanika, zašto ne treba da sazna i javnost? Treba javnost da sazna. Nije Skupština mesto gde bi trebalo te neke lične obračune da sprovoditi ili u krajnjem slučaju frustraciji sa jedne i sa druge strane da se pokazuju. Mi smo svi žrtve ovoga. I ako neko misli da je ovo sredstvo s druge strane novčano kažnjavanje, sredstvo i način da se spreči rad i delovanje opozicionih poslanika, grdno se vara. I to mora konačno da se shvati. Bez obzira koliko se novčano kažnjavali poslanici, to izaziva dodatni motiv kod svih onih koji su novčano kažnjeni da se usprotive, jer to je mera koja pokazuje da su jednim delom u pravu. Ne govorimo mi, srpski radikali, da je u pravu tog trenutka kada se javljao ili kada je prekršio poslovnik, nego suštinski da je u pravu u sprovođenju i prezentovanju svoje politike. Jer nervoza vladajuće koalicije počinje onda kada su nemoćni. Bez obzira koliko su brojčano dominantni, ali to je nemoć. Ako ne može vlast i onaj ko drži vlast na drugi način da spreči neke pojave u parlamentu, nego kažnjavanjem, rigoroznim merama, to je dokaz da njegova vlast slabi i da nije više utemeljen. I bezbroj puta smo vam ovde ponavljali, ja lično sam vam govorio, ima načina, poštovane kolege, da se rešavaju mnogi problemi koji nastanu u funkcionisanju Skupštine. Ako vidi predsedavajući ili predsednik da nema rešenja do izricanja mere, opomene koja podrazumeva novčanu kaznu, ima to da se napravi pauza, pa da se sazovu predsednici poslaničkih grupa, pa niz mera da se preduzme, poteza da se povuče, kako bi normalizovali rad Skupštine. Ali šta je ovde interesantno? Ovde je interesantno da
pred najavu eventualnih parlamentarnih izbora, dodatno je uzavrela atmosfera, tako što je inicirano od strane predstavnika vladajuće koalicije neke rasprave koje nisu imale nikakvog smisla. Počele su neke uvrede i počinju ponovo primjene dvostrukih aršina. Oni koji odgovaraju, a nalaze se u opoziciji ili koji nađu načina da odgovore na određene uvrede, oni su kažnjavani, a ovi koji pripadaju vladajućoj koaliciji, oni i dalje nastavljaju bez ikakvih smetnji da vređaju. Oni to, kako se kaže, rade sve u skladu sa poslovnikom i rade sve u skladu sa demokratskim principima. Nije to rešenje. Svi smo mi znali da se atmosfera veštački pravi kako bi se u javnosti stvorio taj efekat da je neminovno raspisati izbore. I kada ste svi bili listom manje više za to da ta atmosfera će doprineti da se stvori utisak u javnosti da bi se raspisali izbori, ipak se našla jedna hladna glava, jedan smiren um koji se zove Aleksandar Vučić i smirio je pre svega vas. I rekao mu nema izbora. Ali ostaje trag od toga. Ostaje veliki broj mera koje su izrečene poslanicima. I mi danas sedimo ovde i spisak, čita spisak, još ovde nije, ja mislim na ovoj sednici, nije se stiglo da se raspravlja o svima onima koji su dobili meru opomene. I još jednom postavlja se stvarno pitanje, dokle ovo? Čemu ovo vodi? Da li vi možete da shvatite da ste vi, kolege koji ste u vladajućoj koaliciji, isti i jednaki sa nama koji smo prisutni u ovoj skupštini? Da li vam treba to da sutra kada vam prođe mandat, da većina kolega koje ste neopravdano kažnjavali ne nazovan ni dobar dan, ni vam pruže ruku? Ja vam to treba? Vodite računa o tome. Sada stvarate to što vas čeka kada vam prestane mandat. Ili kada budete sa druge strane, kada budete opozicija. Vidjet ćete kako je to. Pa najbolji vam je primjer Gordana Čomić. Pola skupštine i starije saziva joj se ne javlja. Ne zato što je ona ovakav ili onakav poslanik ili ovakav ili onakva ličnost, nego zato što je zloupotrebljavala na najgori mogući način poslovnik i izricala mere. Pa evo vam Nataša Mićić. Ja vam govorim imena i prezimena da imate primere pred očima. Jer primećujete kako ulazi u skupštinu. Ulazi na način da bi volela da je niko ne vidi. Pa kad je ljudi prozovu za nešto, onda vrišti na sva zvona zvoni kako je uvređena, kako povređena. A to što je izbacivala kompletne poslaničke grupe, to što je sprovodila teror, to što je bila na čelu prinudne uprave u Srbiji, ne zaboravlja se to. Sad vodite računa šta radite. Neće dugo ovaj mandat, verujte. To što ste vi podgrevali atmosferu, to vas je opomenuo predsjednik partije, da ne možete vi da određujete njemu, nego će on da određuje, ali nije isključeno da se raspišu izbori. U izborima je sve neizvjesno. Možda ćete sa nekim od nas koji ovde sedimo biti koalicioni partneri. Možda ćete pregovarati sa nekim od tih političkih partija. Kako ćete sutra? Ovo se već svelo na nešto što je lično. I to se ne krije. Jednostavno, taj animozitet, kada su u pitanju predsedavajući, ne krije se više prema pojedinim poslanicima. Najbolji primer je, ja govorim u ime Srpske radikalne stranke, najbolji primer je Nemanja Šarović. Ja znam čitavu pozadinu vezano za izricanje ovih opomena. To su ljudi koji nisu bili u dobrim odnosima sa njim dok su bili u Srpskoj radikalnoj stranci. I nije samo Nemanja Šarović njihova savest. Ima nas dosta koji smo njihova savest. Ne može se to tako. Morate nas onda uništiti kao stranku. Morate da nastojite da ne postojimo kao svedoci vaše moći ili nemoći. Ali dok smo god mi srpski radikali ovde prisutni, mi ćemo glasati i bit ćemo protiv i uvek ćemo vam naglašavati, moramo menjati poslovnik. Ovaj poslovnik ste preuzeli od DOS-a, odgovara zato što imate apsolutno mogućnost da zloupotrebom poslovnika sprečavate pravo i slobodu govora poslanika. Hvala vam.